To će praktično značiti da će građanin za stan od 50 kvadrata u drugoj zoni plaćati do oktobra 2012. godine od 93 do 98 evra po metru kvadratnom, a posle oktobra 2012. godine 367 evra po metru, 367 evra mesečno, sa tim što se u poslednjih 5 godina ta suma smanjuje na 265 evra. Mi smo, dakle, sa naše strane uradili zaista sve da stvorimo uslove da ove godine građevinska industrija doživi pravi procvat. Ono što moram da najavim jeste da smo takođe u saradnji sa Ministarstvom odbrane ušli u realizaciju nekoliko ozbiljnih projekata koje ćemo, ja se nadam, veoma brzo prezentovati i koji će značiti izgradnju nekoliko hiljada stanova na zemljištu koje je danas vojno, a vrlo brzo bi trebalo da postane građevinsko. Naše očekivanje je da ćemo na ovaj način u građevinsku industriju samo u ovoj godini uliti nekoliko stotina miliona evra i naše očekivanje je da će se, zahvaljujući ovome, da kažem, u građevinsku operativu, barem one koji budu spremni, uliti dovoljno sredstava da može da se gradi više hiljada stanova.